Lisbonu. Ali za godinu dana nije ni jedan izveštaj poslao TASS-u. Nije poslao za agencije, ali je poslao u pravoj agenciji. Da, nije bio znači dobro maskiran. I onda su mu oduzeli vizu. Jer je bio lažni novinar. Jeste, i onda je otišao Drezden, gdje je skinuo masku. U Drezdenu je bio predstavnik Ruske tajne službe. Znači, mogli smo se na nekim prijemima sresti. Međutim, on je u to vreme, ako je to uopšte tačno, bio i suviše mali za mene. Jer ja sam se družio sa prvim sekretarom sovjetske ambasade, Ivanom Sofrončukom, za koga je nemačka televizija kasnije otkrila da je on bio šef GURA, znači vojno-obaveštajne službe. To je bio jedan veseli pijanac. Mi smo se na tom nivou družili na prijemima inače. A on je stvarno govorio, ja vas oslobodil, jer on je bio u Ukrajinskom frontu, ušao je u Beograd. Ako sam ga upoznao, ne sjećam se. Ali često su ti veliki špijuni o kojima će se pisati knjige i snimati filmovi, ovako na izgled dobrodušni ljudi iz kafane, maskirani u simpatične pijance, bezazvene, a niko ne zna šta oni zapravo radi. Jesi sretao takve ljude? Otkud ja znam. Ako su bili dobro maskirani, onda ne znam. Onda nikad nisu otkriveni. Oni koji su šefovi, koji su rezidenti, koji su to otvoreni, uvijek ima neko ko je otvoren, s tim se srećamo na prijemima, ali pričamo o drugim stvarima. Ili mislimo da pričamo o drugim stvarima, ne znam koliko su lukavi. Tebi poverena neka tajna misija da ovaj... Ne, to se kod nas nije mešano. Dobro, ajde, uslovno rečeno. Drugo je zvanična diplomatija, to je ono što je dozvoljeno. Ako hoćeš tajna misija... Kad je Willy Brandt bio još gradonačelnik, kako se oni zove, vladajući gradonačelnik Berlina. Ja sam onda bio tamo kao dopisnik Lista omladine i onda sam napravio s njim intervju. Ali Egon Bahr, njegov tada čovjek sa propagandu posle ministra njegove vladi, mi je rekao, ako Brandt uđe u koalicijonu vladu sa Kissingerom, onda će Nemačka prvo priznati diplomatski Rumuniju, mi smo tada imali prekinute diplomatske odnose, a tek zatim Jugoslaviju, ali to ne znači da Jugoslavija nije važniji partner za Brandta u budućnosti. To sam, razume se, preneo našem ministarstvu inostranih poslova, jer je to logična bila, takve poruke postoje u diplomatiji. Zna se da će taj kome to kažeš to preneti, zna se kome će preneti. I da će stići na pravu adresu. To su te fine razlike između diplomatije i obaveštajnih službi koje se ponekad prepliću. Kod nas se u naše moje vreme to preplitalo preko takozvanog četvrtog sprata, koja se u moje vreme zvala SIDA, služba za informacije i dokumentaciju. Nije bolest SIDA, nego SID. Ne, SID, da, ali mi smo govorili četvrti sprat. Da, to je ta legendarna Titova obaveštajna služba u inostranstvu. Jeste, ali sve su obaveštajne službe stalno svađe. Četvrti sprat je bio svađe sa Saveznom udbom, Savezna udba bila svađe sa Beogradskom udbom. A da li ta tajna policija, špijunaža, određuje događaje u svetu ili zvanična politika? Ja mislim kako u kojoj državi, kod nas, dok je Ranković bio ministar unutrašnjih poslova, verovatno, ne verovatno, nego je ona mnogo što šta odlučivala. I u ambasadama čovek te službe ambasadoru nije bio podređen, a ponekad nije bio ni poznat. Nije, često ambasador nije znao ko je šef. Da li je taj šofer njegov ili neki na vratima vrata? Međutim, posle pada Rankovića i vreme o kome ja nešto znam, to je bilo jasno. Mi smo iz ko zna kojih razloga to nazivali šefom punkta. On je bio podređen ambasadoru. Pare mora da supotpisuje ambasador. Sticajem okolnosti, ja sam došao za savjetnika za štampu i kulturu 1974.
Moj prethodnik Branko Tintor je bio šef punkta. Njegov prethodnik Mitja Krajger je bio šef punkta i posle postao šef savezne UDBA. U moje vreme to je bio, kako se zvaše, Jeglić, Slovenac, ministar savjetnik, obično su to bili ministri savjetnici. Ali na moj sto još su dolazili neki spisi, jeste nešto prevučeno sa dve crvene linije, strogo poverljivo, ja to čitam. Plaćalo se 1000 maraka mesečno. Ja kažem ambasadoru Lončaru, to je koje šta? To je trač iz tabloida. To plaćati je koje šta? Napiši to pa ću da potpišem. Ja napišem, ne znam da to ode Tintoru na sto, da je to koje šta i da to otkazujemo. Znači, mnogo su me volili. A kome ste vi plaćali 1000 maraka za te tračeve? To je opet, ne znam tačno, ne sjećam se. Koje agencije, to je bilo koje šta. A kao tajna služba? Ja sam to ukinuo. Evo, za kraj još jedno da pokažemo knjigu, Poslednji potez, Ivan i Vanja. Takvi stvari u Poslednjem potezu nema, ali kad već pričamo o knjigama i o mom izdavaču Laguni, Titov prevodilac, knjiga je izašla u Laguni, drugo izdanje. Ima tamo ponešto od onog, onoliko koliko sme da se priča. Kako prošle tolke decenije nema te zemlje, a ne sme još da se priča? Koje zemlje? Te Jugoslavije, toga. Zašto se pa pričamo? Da, ali ima još neki tajni. Dobro, to treba da priča onaj ko zna te tajne, ako hoće da ih priča. Ali ima ih koji mogu da priča. A neki odu na onaj svet sa tajnama. I svi koji su veleposlenici tih tajni kažu... Pa ja imam utisak da pravi i odlaze. Oni koji mnogo pričaju, obično ne znaju ništa i tek su načuli nešto. Znači, oni koji stvarno nešto znaju, te tajne nose na onaj svet. Hvala puno. Hvala najljepše na gostovanju. Evo, knjiga možete kupiti u svakoj knjižari Lagune. Jeste.